Jakov je video da u Egiptu ima žita, pa je svojim sinovima rekao: zašto gledate jedan u drugoga? I još je rekao: čuo sam da u Egiptu ima žita, idite i tamo ga kupite da ostanemo živi i da ne pomremo. Tako su 10 Josifove braće otišle u Egipat da kupe žito, ali Jakov nije poslao Josifovog brata Venjamina s drugom braćom jer je rekao da ga ne bi zadesilo neko zlo pa da pogine. Tako su Izraelovi sinovi došli zajedno s drugima koji su dolazili da kupuju hranu, jer je u Hananskoj zemlji vladala glad. A Josif je bio moćan čovjek u zemlji. On je prodavao žito ljudima iz svih zemalja, zato su Josifova braća došla kod njega i poklonila mu se licem do zemlje. Kad je Josif ugledao svoju braću, odmah ih je prepoznao, ali oni njega nisu prepoznali. Zato im se obratio oštrim rečima: odakle dolazite? Oni su odgovorili: dolazimo iz Hananske zemlje da kupimo hranu. Josif je prepoznao svoju braću, ali oni njega nisu prepoznali. Josif se odmah setio snova koje je sanjao njima, pa im je rekao: vi ste uhode, došli ste da vidite gdje je zemlja nezaštićena. A oni su mu odgovorili: ne, gospodaru, tvoje sluge su došle da kupe hranu. Svi smo mi sinovi jednog čoveka, mi smo čestiti ljudi, tvoje sluge nisu uhode. Ali on im je rekao: nije tačno, vi ste došli da vidite gdje je zemlja nezaštićena. Oni su tada rekli: nas je 12 braće tvojih slugu. Svi smo mi sinovi jednog čoveka u Hananskoj zemlji. Najmlađi je ostao s našim ocem, a jednog više nema. Ali Josif im reče: već sam vam kazao, vi ste uhode, ovako ćete biti iskušani. Tako živ bio faraon, nećete izaći odavde dok vaš najmlađi brat ne dođe ovamo. Pošaljite jednog od vas da dovede vašeg brata, a vi ćete ostati u zatvoru, da bi se vidjelo da li je istina to što ste rekli. Ali ako nije, tako živ bio faraon, onda ste uhode. Zatim ih je sve zajedno bacio u zatvor na 3 dana.